Biće prilike za pitanja. Može, dobro. A mi smo malo nestrpljivi, mi hoćemo... Pa, pa, pa. Podobno, vam načelnice, još jednom ime na svoju uđeveru želim da uspešan rad, uspešan sa radu sa stručnim službom, nadam se da tako biti, da ćeš ti ići naš načelniče, vama hvala na svemu, hvala na saradnji, evo, ovaj imamo jedan mali zakon za vas. To je odmena, to je za ovo. Ja sam njima prvi dao poklon, malo čas, tako da... Ovo je deo za kladnje. To je za revanš. Hvala još jednom.